prvi dan bez žrtava korone. Od danas dozvoljeno okupljanje do 100 ljudi na javnom mestu. Predsednik Srbije o podatku da u Srbiji ima najviše zaraženih u regionu. Nije slučajno da postoji poslovica da ništa kraće od zahvalnosti ne treba. Za Ustavni sud vanredno stanje bilo proglašeno u skladu sa Ustavom. Novi twitteraški rat među istomišljenicima. Akteri Sergej Trifunović i Vladimir Gajić, tema bojkot izbora. Da li je to pametno, to mi ne možemo ni da sudimo. Mi možemo kao ljudi da kažemo, hej, što to radite, nije vam ovo kafana. Familija Milošević u serijalu Porodica. Da li je dovoljno vremena prošlo za istorijski odnos prema njima? Umeđu nama pitamo i to, pisca Svetislava Basaru. A u temi dana pitamo da li je prostitucija kriminal i kada će seksualne radnice u Srbiji biti dekriminalizovane. A razgovaramo i o tome da li je pandemija koronavirusa izazvala probleme meteorolozima, zbog čega prognoze ne mogu da budu potpuno precizne. Kako će i da li će modna industrija preživeti krizu izazvanu pandemijom koronavirusa, a i kako je izolacija uticala na umetnike, danas uživo među nama razgovaramo sa modnom kreatorkom Draganom Ognjenović. Dobar dan. Dakle, mnogo je razloga da danas budete sa nama u naredna dva sata. Kao što smo rekli negde na početku, naš gost u prvom delu emisije je pisac Svetislav Basara. Srbija nastavlja da ublažava mere kada je reč o pandemiji koronavirusa. Više o tome zna naš Đuro Svilar. Đuro, koje mere su ublažene? Tako je, Rado, umesto dosadašnjih 50 osoba koliko je bilo dozvoljeno u zatvorenom prostoru, sada će moći duplo više, dakle, da boravi u zatvorenom prostoru, to je 100 ljudi. To je danas odlučila vlada, dakle, danas je stupila na snagu ta mera. Pored toga i dalje ostaje na snazi to da svi moramo da nosimo maske u zatvorenom prostoru, da peremo ruke u dezinfekcionim sredstvima i da držimo rastojanje najmanje 2 metra. Dakle, to je ono što ostaje. Ono što je takođe novina jeste da svi oni koji ulaze u našu zemlju, i naši i strani državljani neće morati više u samoizolaciju, neće morati da imaju potvrde specijalne i neće morati da imaju negativan test na COVID-19. Dakle, to su neke novine koje su obeležile današnju odluku vlade Republike Srbije. Đuro, šta inače govore poslednji podaci? Čuli smo dobru vest na početku, nema žrtava, ali šta su poslednji podaci kriznog štaba u vezi sa brojem obolelih? Tako je, Rado, 105 je novo obolelih u poslednjih 24 sata. Kao što si rekla, poslednja 2 meseca, prvi put danas imamo, dakle, tu brojku od 0 preminulih, ako to tako može da se kaže. 12 ljudi još uvek je na respiratorima. To jeste bila tema poslednjih dana. Zašto u regionu imamo najviše obolelih? Epidemiolog Zoran Radovanović danas je listu danas dao izjavu i rekao da nije ni čuditi i da je to prilično licemerno od strane vlasti, ali i od strane opozicionih partija da s jedne strane kažu da radimo sve da suzbijemo koronu, a onda pozivaju ljude na mitinge, dovlače ih ispred Narodne skupštine i da to nije za čuđenje, da je to samo licemerno. A da čujete šta je na to imao da kaže predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić. Kod nas nije slučajno da postoji poslovica da ništa kraće od zahvalnosti ne treba. Kako se nekom učini da je prošla opasnost, onda kažemo, pa mi imamo najveći broj zaraženih. Pa ja sam ponosan na činjenicu što mi testiramo najveći broj ljudi. Mi smo juče testirali 7000 ljudi. Pa kako mislite da neko u okruženju ima više zaraženih nego mi kada testiraju maksimalno 1000? Kako mislite? A niko nije baš 7 puta manji. I to oni koji su najveći testiraju 1000, ovi koji su manje ne testiraju uopšte. Pa kako mislite da imaju zaražene? Pa mi to radimo upravo da bismo zaštitili zdravlje ljudi. Pa mi možemo sada prekinemo i da testiramo 300 ljudi dnevno, imat ćete po
5 ili 6 ili 2 ili 3 zaražena. Kakvog to smisla ima? Pa mi nećemo da krijemo, mi nećemo da lažemo. Mi hoćemo da otkrijemo to sve, da bi nam to bili lakši slučajevi, da bismo to bez problema mogli da rešimo. Mi se time ponosimo. Hvala lepo, Đuro. Kažu ljudi, dobar je dok ne popije, ali kažu i onaj koji ćuti, ne znaš mu šta misli. Ako je suditi po pisanju mnogih članova opozicije na Twitteru, dojučerašnji politički istomišljenici danas su ljuti neprijatelji. Bojkot ili izbori. To je glavna tačka razmirica unutar srpske opozicije. Vrlo često ono što misle opozicionari pretoče u tweet. Među najčitanijim našli su se oni koje su razmenjivali advokat Vladimir Gajić i glumac Sergej Trifunović. Ako čujete ovih dana da je neko od bojkotaša promenio odluku i izlazi na izbore, nemojte sumnjati, laki keš je u pitanju. Vučić je majstor za to. Benefit za građane neće izostati. Znaće se ko drži do svoje reči, ko je na kojoj strani pred odsutne bitke koje su tek pred nama. Ako čujete od nekog, recimo, advokata da je laki keš u pitanju, ja recimo mogu tom advokatu da ponudim dve opcije. Jedna je da kao lice koje dolazi iz pravosuđa dokaže da je laki keš u pitanju, a druga je da mi se u suprotnom bez problema svakako napuši. Ja sam došao sa Sergejem u taj jedan konflikt. Nažalost, on, to su mogli ljudi da primete, on upotrebljava jedan vulgaran rečnik, mogu bi da kažem da mi se obraća na jedan prostački način. To je njegov stil. Ja mislim da je on potpuno nekompetentan za politiku, da je on uopšte jedna ličnost koja nije u stanju da vlada svojim postupcima. I ja sam vrlo zadovoljan što su oni doneli ovakvu odluku koju su doneli, jer će sada biti jasno da ne pripadaju opozicionom korpusu i ja mislim da će njihova politička budućnost već rešena, da je više nema. Iako većina opozicionih stranaka za sebe smatra da su demokratske i da je dozvoljeno slobodno iznošenje stavova, postavlja se pitanje da li je bolje određene stvari zadržati za sebe. Kad je u pitanju Pokret slobodnih građana i njihova odluka da odustanu od onoga što su odlučili pre nekoliko meseci, da to nije nešto što treba da se prećuti, da je za opoziciju u budućnosti vrlo korisno se stvari raščiste. Mi godinama imamo taj problem sa takozvanim opozicijnim strankama, koje uvek u ključnom momentu stanu na stranu diktatorskog režima. Novinar Sloba Georgijev smatra da je način na koji pojedini opozicionari nastupaju u javnosti, pa i na Twitteru, potpuno očekivan, jer je to samo još jedan način političke promocije. Da li je to pametno, to mi ne možemo ni da sudimo. Mi možemo kao ljudi da kažemo, hej, što to radite, nije vam ovo kafana, videli smo vas pre 5 dana, pokušavali ste nešto zajedno da uradite, sada izgleda da radite nešto kontra. Ali na kraju dana to je politika. Dakle, oni imaju neku svoju strategiju, bilo da je to Sergej, bilo da je Gajić koji je iz Narodne stranke, bilo da su neki drugi ljudi. Dakle, to je to i mislim da mi možemo samo da konstatujemo da li je ta komunikacija pristojna ili nije pristojna. I kada onda pređe granicu pristojnosti, mislim da to treba reći. A da li je nešto pristojno ili ne, reći će i oni koji izađu na izbore ili ostanu kod kuće 21. juna. Svakako za one sa slabijim pamćenjem, trag na Twitteru postoji. Đuro Svilar, Televizija Nova. A malo zvorničko šerpovanje pročulo se naveliko nakon što se u medijima pojavio snimak na kom aktivisti Srpske napredne stranke automobilima blokiraju jednu od ulica u kojima se lupa u lonce i mobilnim telefonima snimaju građane koji protestuju na svojim terasama. Njih to nije, kažu, uplašilo, šta više, zato je ovo jedan od poslednjih bastiona buke protiv diktature, tako kažu. Pogledajte i poslušajte kako je tamo bilo sinoć. Mislili ste da je gotovo? E pa nije. Ovako je sinoć u 20.05 zvučao Mali zvornik. Mali zvornik je bučan i čini mi se bučniji od bilo kog mesta danas u Srbiji, što negde pokazuje da ovde postoji zaista taj plamen otpora. I mislim da svako malo mesto u Srbiji mora da se pobuni, jer svako malo mesto ima svog lokalnog šerifa koji je pod onim velikim šerifom i tako otprilike izgleda hijerarhija vlasti ovde u Srbiji. Tako da zaista bi bilo nužno svakom mestu koje je pod okupacijom ove naprednjačke vlasti dati ovakvu podršku.
Meštani Malog Zvornika protestuju već pune tri nedelje svake večeri. Fenomen je utoliko veći jer je reč o mestu od oko 4000 stanovnika, gde praktično svako poznaje svakoga. Ali uprkos tome, oni šerpuju. Za to, kažu, imaju jake razloge. Da znaš da te neko čuo, da to što ti lupaš u šerpu dolazi do onog do koga možda treba da dođe ili i ako ne dolazi, bar ti imaš takav osjećaj da je to to i to je neki trenutak kad možeš da se osjećaš lijepo, slobodno i po završetku tog šerpovanja, kad se prolomi aplauz i kad ugledate osmehe svojih komšija i vidite da im to pričinjava zadovoljstvo i neki beg od svega ovoga, onda se osjećate fenomenalno. Njih su sinoć posetili aktivisti građanskog otpora kako bi im pružili podršku. Ti pritisci u malim sredinama znaju da budu zaista zastrašujući i mogu da uplaše ljude. Mi smo došli samo inicijativno da pokažemo svoju darnost sa tim ljudima, da im pokažemo da nisu sami, da njihova hrabrost itekako biva zapažena. Mi smo došli večeras da sa njima učestvujemo u ovoj akciji, da pokažemo da otpor ovom režimu i pobuna počivaju pre svega na svoju darnosti, da znaju da su večeras sa njima stotine ljudi iz Kruševca, Beograda, Čačka, Požege, Leskovca, Nove Varoši i da znaju da će uvek biti sa njima. A ovde će večeras, kažu, na repertoaru biti ista pesma. Marko Novičić, Televizija Nova. Nepunih 20 godina prošlo od hapšenja Slobodana Miloševića. Toliko je vremena trebalo da se život nekadašnjeg predsjednika Jugoslavije nađe na velikom platnu. Snimanje serije Porodica, samo što nije počelo, ko će da glumi Mirjanu Marković i Slobodana Miloševića, još uvek je tajna, ali neki detalji se već sada znaju. Odavno ih nema na ekranu, ali priča o bračnom paru Milošević uskoro bi trebalo da bude ekranizovana. Serija Porodica produkcijske kuće Firefly, čije snimanje počinje u junu, bavit će se događajima koji su se odigravali 72 sata pre hapšenja bivšeg predsjednika Jugoslavije Slobodana Miloševića. Naša ambicija nije samo da pokažemo ta tri dana, nego jednostavno da oslikamo i približimo tu epohu i ta tri dana koja su bila jako važna jednostavno za istoriju ove zemlje, jer na neki način to je kraj Jugoslavije i početak nečeg drugog. Prema sećanjima Vesne Pešić, hapšenje Slobodana Miloševića bilo je vrlo dramatično. Ne moram da tako je da ozbiljna serija o poslednjim danima Miloševićeve vlasti može da se napravi u ovim okolnostima. Da to bude ozbiljna, nenavijačka, istraživačka, činjenička, to neće biti. Aleksandar Vučić je bio njegov ministar informisanja, potpredsjednik vlade je bio, ne znam, Šešelj, nije Nikolić, a Šešelj bio u saveznoj vladi. Znači, to su bili njihovi ljudi. Prema tome, to ne može da bude, a da ne bude navijački. Glavni glumci za sada su strogo čuvana tajna. Spekuliše se da će Mirjanu Marković igrati Mirjana Karanović, a Slobodana Miloševića Boris Isaković. Iz produkcije kažu da će serija biti igrana, a ne dokumentarna. Ovo nije pokušaj da se neka politička istina iznese, nije pokušaj da se neke teorije zavere otkrivaju. Ovo je jednostavno pokušaj da se ta priča približi sa neke ljudske strane, ne samo porodici Milošević, nego svih aktera u toj priči. U poslednjih 20 godina porodica Milošević nije bila zastupljena u umetničkom stvaralaštvu. Dobitnik Ninove nagrade Saša Ilić pisao je ovoj porodici u romanu Pas i kontrabas, ali kritike su zbog toga bile oštre. Ja sam dobio takve etikete posle te knjige i da sam povampirio Mirjanu Marković i da sam Ratko Mladić i da sam ubica i da sam komunista. Dakle, sve čega su mogli da se sete su mi prilepili, a zapravo shvatio sam da sam dodirnuo neke neuralgične tačke ovog društva. Društvo je tabuisalo zapravo 90. godine i glavne simboličke eksponente tog vremena i vrlo sporo i teško se te teme probijaju u javnost, u neki javni diskurs, kritički ili umetnički, tako da te pojave zapravo treba pozdraviti, jer to je znak da društvo pokušava da stekne neku samosvest i da kritički pogleda unazad šta se događalo. Nekadašnje političke aktere kao deo umetničkog stvaralaštva gledat ćemo sledeće godine, kada se navršava 20 godina od hapšenja Slobodana Miloševića i za kada je planirano emitovanje serije. Nataša Jovanović, Televizija Nova. Thank you.
Kao što rekao smo, naš gost u prvom delu emisije je pisac Svetislav Basara. Basara, ja smo na ti već duže vremena, tako da ćemo biti i u ovoj emisiji. Evo ovako. Serija o Slobodanu Miloševiću. Je li se to trenutak, je li to pravi moment? Je li to ovaj trenutak? Pa, već je prošlo dovoljno vremena. Mislim da bi moglo se napraviti serija. Kako će to izgledati, šta će od toga biti, to ne znam. Ali, zašto to ne? Dovoljno vremena je prošlo. I to bi čak moglo i da bude dobro. Ne znam kako, ne znam, uvidu scenariju, ne znam ko će to raditi. Da li će to biti pokušaj opravdavanja Slobodana Miloševića ili pokušaj da se stvari pokažu koliko je to za jednu TV seriju moguće, kakve su bile, vidjet ćemo. Što te ja te to pitam? Zato što razmišljam o tome da li smo mi, ako je vreme za seriju i moguće film, da li onda bilo je neko vreme da sad ozbiljno popričamo na temu svega onoga što smo tih 90-ih godina i malo pre toga praktično doživljavali i preživljavali? Pa bilo bi vreme, u stvari vreme je već prošlo, trebalo je mnogo ranije da se to uradi. Trebalo je da se neposredno posle ubistva Zorana Đinđića, da se svi kosturi iz ormana povade i sve brljotine nagurane pod tepihom. Međutim, to se tako malo začistilo, počistilo i na kraju to se nakupilo i sada ispada nekontrolisano. Više zato što sada, čak čini mi se, pred ove izbore koji su na sve načine bili instant i sve ono što nam se događalo protekla dva meseca, znam i da si o tome pisao, čitala sam i tu kolumnu, pa smo imali jednog aktera koji je Čedomir Jovanović, mislim, nečega što će se naći i u ovoj seriji, to je izvesno, pošto smo mogli da načujemo da će se zapravo, da su to 72 sata porodice Milošević pre nego što je uhapšen. I ja sam pročitala šta si ti napisao u toj kolumni, ali me sad zanima te generacije 90. godina koje su se tada rodile, one za ovu generaciju i političara, pa i za nas, iako nismo političari, kažu da nešto pričamo što je njima nejasno i posebno im je nejasno šta su 90. Za njih su 90. dobra muzika, sad je to, recimo, neko opšte mesto. Ili kažu, kad pričaju o politici, politika, pa to je ona tema oko koje se ovi matorci... To je dobar posao za matorce, dobar posao za matorce. Pa da, ovaj mlađi svet, gorko će se pogledati zbog toga, potpuno je političan i misli da je to stvar od koje se treba kloniti. Imaće vremena da se pokaju. S druge strane, političari, i ovi na vlasti, i ovi u poziciji, daju sve od sebe da to mišljenje bude opravdano. Jer politika je vrlo jedan ozbiljan posao. Ovdje se obavlja na krajnje, voluntaristički, u najboljem slučaju i neozbiljan način. I to treba samo pogledati dva puta dnevno vesti i vidjeti da je ovo jedno rasulo, da je zapravo politička elita, što rekao Mirko Kovač, mnogo gora od rulje, mnogo gora od sveta na koje ne ilazimo na ulicama. Kad ja sada pročitam ono što ti pišeš, evo danasu, famozno vidim da si se danas bavio i ti izborima, i imao si šta da kažeš u tom tekstu i za one koji će izaći i za one koji neće izaći na izbore. E sad za one koji će izaći, jer evo mogli smo da vidimo da među istomišljenicima zapravo vlada ne samo podeljenost, nego prosto evo mogli smo da vidimo tu prepisku koja je krajnje banalna u odnosu na ideju i cilj za koji se svi negde zalažu. Pa, tu je malo komplikovane stvari. I uslovi su zaista loši. Medijska situacija je zaista loša, ali pitanje je šta Bojko tu može da uradi, ako je to tema naša. A ako se već neko opredelio za Bojko, što je potpuno legitimno, otkud mu pravo da ljude koji hoće, grupe, stranke, pokrete koji hoće da izađu na izbore, naziva saučesnicima Vučićevi. To je uvredljivo i vrlo vučićevski, ako ćemo na kraju. To je radikalski način razmišljenja. Ako nećeš da uradiš ono što ja hoću, ti si izdajnik Kosova, opozicije, narodovečaja. Jedan primitivizam opšti. A ove što će da izađu na izbore? Ovi što će da izađu na izbore, pa
malo su samo, malo pametnije stvari čine nego ovi bojkotaši. Znači, ali naprosto ne bacaju peške u ring. Ostaju u igri toj, dok ova gospoda čekaju da se, ili da Vučićev režim implodira, što će se dogoditi pre ili kasnije, pa da oni bez napora, bez ulaganja i energije i novca dođu da zauzmu pozicije ili da ih neko s polja nam instalira na to mesto. I sad, kad ti kažeš neko s polja, ako bismo mogli uopšte da merimo vremena, iako su ona uporediva, naravno nikad nisu uporediva vremena s obzirom na okolnosti koje su bile tih 90-ih godina i u svetu, pa evo, evo sada naravno potpuno drugačije, ali smo imali te neke lomove. Tih 90-ih godina smo imali i na svetskom nivou jedno veliko istorijsko prestrajanje, mislim, prosto drugačije. Te Berlinski zid, sve je nekako drugačije izgledalo. Sada pandemija, niko više nije siguran šta se iza toga krije. Jedino što znamo da će ostaviti užasne i vjerovatno vrlo trajne posljedice po ljude koji žive na ovoj planeti, govorim sad i ekonomski, svakako drugačije. Kad se sve to nekako sabere, te 90. godine neke su stvari bile promašene, neke propuštene, govorimo sada o vremenu Slobodana Miloševića, onda imamo i ono vreme kada se dešava da, nažalost, to bombardovanje, sve što je bilo s tim, i onda je trebalo prođe godinu dana da, recimo, se izađe na izbore i da građani Srbije kažu dosta. Da, ali pre toga je bilo 10 godina strpljivog opozicionog rada. Vrlo ozbiljnog, u odnosu na ovaj današnji, nedostižno ozbiljnog. Znači, to su bile... SPO je svoj vremena imao 300.000 članova. Demokratska stranka u jednom momentu pre 2000. godine imala 120.000 članova. Naravno, brojnija je bila, brojnije je bio SPS, ne tako brojan kao danas SNS, ali opozicija je nastupala ofanzivno. Znači, imala je relativno jasan cilj i na taj cilj se fokusirala. 10 godina je trajala ta borba od 90. do 2000. godine. Na kraju smo dobili šansu od istorije na tacni. Đinđić je ubijen i koliko je trebalo, znači, od 2003. do 2012. to je 9 godina. 9 godina da se upropasti Demokratska stranka, koja je jedna vrlo ozbiljna stranka, i zapravo pravi motor svih demokratskih promjena ovdje, da se nacisti upropasti, da se vlast na tacni preda Aleksandru Vučiću, na tacni. Ovo što pričaju, oteo je vlast, oteo je državu, nije tačno, dobio je na poklon. I da se onda počne kukati kako je on pao sa neba i kako je nešto oteo. I ne, zapravo samo je stao tamo gde Boris Tadić više nije mogao. Boris Tadić ne bi imao stomak da radi ovo što radi Vučić. A šta radi Vučić? Zašto Boris Tadić nije imao taj stomak, a Vučić ima? Radi isto što i Boris Tadić. Znači, populizam je jedan vulgarni, s tim što Boris Tadić, razlike su u karakteru, u psihologiji, naprosto ne može da ide u takve idiotizme u koje zalazi Vučić, na primjer, da deli krave, mada je i on nešto petljao sa kravama i kokoškama, da ne može spasti Boris Tadić na taj rečnik, ali u suštini to je isto. Ali kad kažeš isto, a onda kad pišeš svoje kolumne i znamo da ti mnogi spočitavaju da svojim pisanjem i svojim nastupima, mnogi te doživljavaju kao, kako bi se rekla sad, Vučićevca. Znaš šta, ja nisam tijan iPhone da moram da vodim računa šta ko u političkoj čaši misli o meni. Da li me ceni, da li me kritikuje. Jednostavno pišem onako uz napomenu. To uopšte nije ta kolumna, nije politička, to je satirična. Ona služi za izvrgavanje podsmehu politike. Znači, pre svega, preozbiljno se uzima, ozbiljnije nego što treba. Dovoljno je to ozbiljno, ali preozbiljno se uzima. Ostalom, ja naprosto govorim ono što, kako mislim. To su samo moji stavovi. Ni danas, ni demokratske stranke, ni bilo koga, pogotovo ne Vučić. Vučić je prosto da je 10 puta bolje ovdje. To nije koncept politike koji sam ja voleo, u kome sam aktivno učestvovao. To je, znači, to je kolektivistički koncept država kao zemljoradnička zadruga. Ja sam imao, nije to moja stvar, ja sam podržavao jedan potpuno drugačiji koncept države. I ja prosto
ne postoji način da bi ja to mogao podržati. Sve da je on jako pristojan gospodin, okružen pristojnim saradnicima, taj koncept zadnje države nije nešto što bi ja u snu mogao podržati. Dok sam čitala tvoje kolumne ove u aprilu i martu, to izgledalo stvarno, mislim, apsolutno je svaka rečenica bila ubitačna i vrlo često sam se mogla potpisati ispod svake tvoje reči, što inače bih i mogla u većini slučajeva, ne baš uvek. Ali izgledalo mi je kao da ćeš sigurno uzeti tih 150.000 i da ih negde već imaš u slamarici i da si baš za to rešio da odvojiš i da te baš briga i da ćeš izaći i reći dosta više, ja sad izlazim i to je moj način da mi niko ne uzme slobodu. Naprosto nisam uvatili. Nisam trenutka jednog poštovao te tu biološki rasističku zabranu za izlazak starijih od 65 godina. Zabranu koja je važila za sve od 5 nadalje i te, kako se zovu, ti karantini, to da, ono što važi za sve. Nisam ni jednog jedinog momenta to poštovao i prosto me nisu nevatali. Bio sam spreman da platim pare. Ali si tada stvarno pisao o tome koliko je to u stvari moment kada se ljudima oduzima sloboda. Sad to jeste nekako, čini mi se, neka filozofska kategorija dok ne dođe ovakva situacija. Odjednom ti onda počinješ da razmišljaš o tome šta je zapravo sloboda. E sad ja tebe pitam, sad kad je sve ovo prošlo, jesmo li mi u svakom smislu te reči svesni toga koliko je lako, koliko smo lako svoju slobodu dali. Ne govorim sada o mladim ljudima, možda pre svega, mada mislim i na njih. I da li je nam preti opasnost, jer još nam nije jasno šta se desilo sa koronom, da u svakom trenutku svakom može na planeti da padne na pamet, evo sada, ponovo korona, drugi, treći, peti talas u kuće i ne izlaste. Da, to je ono što mene najviše brinulo tokom epidemije. Mogao sam ja svih tih koliko dana, bilo 50 kusur, da presedim, ali zapravo ono što me zabrinulo je lakoća s kojom se ljudi mire sa nekakvim, sa oduzimanjem slobode. U datnom slučaju za stare još 65 godina. Ja sam tokom epidemije zvao neke opozicijne lidere telefonu, daj napravite nešto, neku peticiju, pokrenite. Ali bilo je, evo Đilas je recimo predložio da se ljudima izađe u susret. I šta je uradio, čim je Vučić pripretio za ćuto. Ali to je bila pretnja koja je stvarno izgledala surovo. Otprilike, ukoliko se to bude dogodilo, a onda su tu naravno svi stali u sto, rekli, to bi bilo pogubno, svi bi, sećate se, mislim, sećaš se i sam, ono, brojali bismo mrtve, malo bi bilo grobalja. Ti moraš da svoju politiku i svoje naume guraš, bez obzira na Vučićeve reakcije. Je li ima tog sveta sada u Srbiji? Nema, na prste mogu da Srbi izbroje. Možda Sergej, na primjer. Sergej taj? Da. Pa da, on to gura. Nije to baš artikulisano u finese, ali on je čovjek koji ima još nekoliko. Boško. E, to sam htjela da te pitam. Vidim, često pišeš o Bošku i to od pre, ne sad samo sa posljednjim događajima. I kao da čak i kada imaš to šta na njegov račun da kažeš, a što nije, što biste reklo, kompliment, deluje kao da nekako ti je simpatičan zapravo. Ne, Boško, meni njegova politika nije simpatična. To je iznađala jedna politika spoj Svetosavlja i koje čega. Znači, prosto politika koja je anahrona, neprimenjiva. Ali on čovjek tu svoju politiku vrlo hrabro zastupa, spreman da rizikuje i da pretrpi što što 10 dana nije jeo, na primjer. Spreman je da se izloži riziku. Nema politike bez rizika. Sedeti u kafiću, u džakuziju, piti kapućino i viski i čekati da vlast padne sa neba. Sad smo ponovo na vlasti, čini mi se... Da, to se razume, možda baš ne oni koji tako ozbiljno shvataju tvoje kolumne, ali koji te dugo znaju, znaju da zapravo si neko koji je uglavnom uvek bio protiv neke ljudske gluposti, primitivizma i nekog kiča, jer taj kič, kako ti reče, zapravo vodi u fašizam u kome se toliko priča na ovim prostorima olako i bez razmišljanja. Da se vratimo sada na vlast i da se vratimo na ono stvarno što sada tako izgleda. Je li se to nama čini ili je u Srbiji stvarno toliko podeljeno društvo da prosto može da nam se dogodi, s obzirom na to šta se događa u Crnoj Gori, ti si onaj potpisnik 88. Podeljena je politička elita.
Kad ideš u prodavnicu ili kafanu ili bilo ko, da li je ovaj radikal ili SNS-ovac, država funkcioniše, odnosno društvo funkcioniše onako ako odove funkcioniše. Nije to Bog za šta, ali ja ne vidim nikakve ulične sukobe, nikakve apartheide koji postoje isključivo u medijima i u politici. Pa kako to objašnjavaš? Kome to ide na ruku? Mislim, ko to najviše raspiruje? Kad bi to mogao da objasnim, vrlo bih blizu bio Nobelove nagrade. Ali evo u našim okolnostima... Ne za književno, za mnogo ozbiljnije stvari. Neke stvari su jasne. Evo, ako to povežemo i sa regionom, pa evo recimo stvarno sa Crnogorom koja nam je negde najbliža i tamo je nešto što je, eto, posle kao završetka prvog talasa korone. Mi smo u Crnu Goru otišli sa istim slikama odakle smo, gde smo i stali pre nego što se desilo to strašno, planetarno, užasno i vanredno stanje. Ti si neko ko je potpisao i bio i tada kritikovan i rekao da se to radi odavde i da Crnogorci imaju pravo. Naravno, nije to nikako ni neka naročita tajna. Taj projekat stvaranja Velike Srbije, on je samo trenutno gurnut na dno, kako se zove, gomile akata. To stoji uvek. Znači, od toga se ne odustaje i zapravo... Nije to tako blizu, ali samo šta se iz toga može izroditi? Novi početak 90. godina. Još jedan ciklus oslobađanja vekovnih ognjišta, onda još jedan talas izbjeglica iz vekovnih ognjišta i konačna propast Srbije. To uopšte nije nerealan scenarij. Da, to je negde nešto o čemu ti inače pričaš svih ovih godina, da posle Zorana Đinđića zapravo svi koji su dolazili su završavali neki posao kojima je moguće krajnji cilj da Srbije kao takve praktično nema. Da, taj lobi je i doveo Borisa Tadića posle Đinđićeve smrti. To je započeto za vreme Borisa Tadića. A čekaj, nekako mi se čini da su se ovde ljudi, posebno iz tog vremena, kao da su, ne mogu reći, se podelili, ali da postoje oni koji su užasno razočarani i koji zapravo posle smrti Zorana Đinđića nekako vide da je sve propalo i da nema mnogo izbora i da imamo one druge koji su prosto se sada, evo, u ovoj vlasti, pa i nekim drugima, ali posebno u ovoj, dakle, da imamo one ljude koji su tu zbog razočarenja i osvete sada u sadašnjoj vlasti i oni drugi koji su tu zato što su nešto muljali, pa možemo da ih ucenjujemo. Je li imaš ti taj utisak ili to samo... Pa imam utisak, ali... Dječaršija govori. Ne, pa ali to nije, to je otkrivanje tople vode. Ljudi su upravo zbog tih, to su motivi da se čovjek bavi politikom. Politika sad to i služi, da na neki način interese i strasti u jednom društvu, da to dovede na nivo koji, da se među sobom ne čupaju za grla i da ne vade oči. To je politika svedena na svoju osnovnu stvar. Znači, katalizator društvenih, naravno, tu su interesi, tu su želje, tu su volje, tu su razočarenja, tu su strasti u rasponu čitavom. E sad, to se može urediti na bolji i na loši način ili nikako se ne urediti. Mi smo blizu tog potpune neuređenosti. Molim te, moraš da nešto pogledaš sa mnom. Možda si video, ali morala sam to s tobom podeliti. Dakle, Republiku Srpsku trese špijunska afera, tako bismo možda mogli nazvati, jer je član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik na sednici Skupštine Republike Srpske rekao da vlast prisluškuje opozicione poslanike. Dan kasnije Dodik tvrdi da je reč o performansu, a politički oponenti traže njegovu ostavku. Da vidite kako to izgledalo. Nemoš proći u svoje partije da prođeš kod naroda. Pa ti što dobio se najviše sada upravo zato što ti nisi znal koja je sluda. Sad kad znaju, niko neće glasati za tebe. Evo, ne daju te, ni tvoja partija neće da te kandidaju. Evo, pitao ovi iz SDS, evo ja i slušam telefone, pa znam. Svi su protiv tebe. Sam ne smijet ništa reći, pa znam, ima pravo da slušam. Kad ti budeš predsjednik i ti ćeš imati. Ova izjava izazvala je buru reakcija. Dok jedni osuđuju, drugi ipak kažu da je Dodik vodio samo političku igru sa pojedinim poslanicima. Konkretno sa Stanivukovićem i Vukanovićem. I nije prvi put da se to dešava, mi to znamo u Narodnoj skupštini, oni koji to prate, da se njegovim pojavljivanjem dešavaju slične takve stvari upravo sa tim narodnim poslanicima.
Bilo kako bilo, reakcije pljušte sa svih strana. SDS smatra da ova afera može nadmašiti sve dosadašnje. I mislim da je obaveza Srpske demokratske stranke da sa kolektivnom krivičnom prijavom svih poslanika nađemo načina, prostora i mogućnosti da se stane na put. To je potpuno evidentno da po prvi put imamo javni nastup sa jasnim izjavama koje imaju elemente ozbiljnog krivičnog djela, za koje je predviđena zatvorska kazna od 6 mjeseci do 5 godina po krivičnom zakonu Bosne i Hercegovine. O svemu se oglasio i državni ministar sigurnosti. Vjerujem da se gospodin Dodik šali, jer u ovoj zemlji niko nema pravo da prisluškuje opoziciju i duboko vjerujem da se to nije dogodilo. U ovoj zemlji se može neko prisluškivati samo na osnovu naloga tužilaštva BiH ili drugog nadležnog suda. I sam Dodik danas ističe da je sinoć na sjednici Narodne skupštine izveo performans, a ne ozbiljne tvrdnje o prisluškivanju. A s druge strane, onaj ko to radi, on to ne saopštava. Dakle, to je više bilo ovako, što on vole da kaže, neka vrsta performansa. U međuvremenu trajala je utrka ko će prije izvanično podnijeti prijavu protiv Dodika. Učinili su to već SDS, PDP, ali i Transparency International Bosne i Hercegovine. E sad, kako sad to tebi izgleda? Izgleda mi sasvim normalno. To se radi svugde, možda čak svugde u svetu. Sasvim je sigurno da i ovde vlasti prisluškuju opoziciju, a nije neizvesno da i opozicija ne prisluškuje vlast. Ta oprema sad može verovatno u tehnomanijama kupiti. Ali je retko baš da neko ko je vlast na ovaj način to izgovara. To samo znači da se osjeća dovoljno svemoćan, da nema nikakvih granica i onda se izlene da to radi. Kod nas još nije došlo do toga, ali siguran sam da svakoga prisluškuje. I ovdje kod nas? Ma naravno. A što ti misliš, kada će doći taj moment da je ovdje, s obzirom na to da smo stvarno svesni toga i vidim da svi pričaju na taj način? Evo i sam si rekao da je to prosto jedna bahatost u svakom smislu, u svakodnevnom životu, u vlasti koja se odnosi prema opoziciji na ovaj način. U razgovoru, najobičnijem razgovoru, ta se bahatost pokazuje ko je veći, ko je najveći, ko može. Jel će doći trenutak ili je taj trenutak prošao ili je već došao da ćemo dobiti to baš brutalno, najbrutalnije, samo ne znam dokle i ne znam koja je to rečenica koja bi mogla biti tu je kraj, tu više povratka nema. Pa, bojim se da kraja nema. Znači, mogućnosti involucije, pogrošavanja su beskonačne. To, imamo primjere takvih zemalja po Latinskoj Americi, po Saharskoj Africi. To se nekako životari, ali u večnoj nestabilnosti, u večnim oružanim ili neoružanim građanskim ratovima, ja mislim mi srljamo u pravcu tog scenarija. Ako se čudo ne dogodi, prilike se ne daju u istoriji svakih 5 godina. Dobija se jednom u veku. Imali smo, znači, 2000. godine, prokockane, kad će se ponovo ukazati, ja ne znam. To nije ovaj dan. To nisu ovi dani. Ne, sigurno ne, bliska budućnost, sigurno ne. Kad bi sada bio u prilici da ponovo razgovaraš sa Aleksandrom Vučićem, dakle da dobiješ taj intervju koji si dobio na početku... Nisam ga ja tražio, meni je samo angažovao novi magazin. Znači, ja ga nisam tražio, pitala me Nada Gaćević, ću li dobro, naravno doću, za određenu nadoknadu, naravno. Ponovo bi to uradio. Šta bi ga pitao? E, pa to bi morao, ako se ukaže takva prilika, da moram sednem to. Ipak je razgovor, onda sam jedno, 2 dana razmišljao o čemu. I vrlo sam to, napravo sam postavio neka pitanja koja me iznenadio odgovorima. Da, neka temeljna, bazična pitanja, bazični problemi na naše istorije, našeg društva, u kojoj on odgovorio, na duše tada je bio u fazi ekspres lonca. Mene je iznenadio zapravo oštrinom uvida u suštinu tih problema. E, međutim, posle krenuo ćurak naopako. Ili je tad bio okrenuo ćurak u pravom, ne znam nije.
Sistem nam svakako ne nedostaje, to je apsolutno jasno o svemu čemu ti pričaš i mnogi koji ovde pokušavaju da zamisle da mogu da žive u jednom normalnom društvu i normalnoj državi, razmišljaju o tome da su propuštene sve prilike do sada da se sistem napravi. Je li to toliko težak posao? Ne, zapravo to je lakše. Lakše je živjeti unutar sistema. Neki to znamo zato što neki sistemi postoje. Nema, znači, postoje neki sistemi i onda sistemi olakšavaju život. Mm-hmm. Pogrešno, samo treba uložiti napor da se uspostave. Mm-hmm. I onda treba ih održavati. A mi ovdje, tunel jednog dana kad se napravi, više nikad se ne zameni sijalica u njemu, mm-hmm. a kamoli sistem. Znači, u instituciji izgraditi sistem i održavati. Nikome ne dozvoljavati da prekoračuje granice sistema koje se ne prekoračuju. To funkcioniše, recimo, još uvijek je, ako obiješ prodavnicu, ideš u zatvor. Znači, da, ali ako ne poštuješ Ustav? Ako ne poštuješ Ustav, onda si predsjednik države. E, to je to. Znači, ovdje država funkcioniše zapravo solidno do nivoa opštinske poreske uprave i opštinskog SUP-a. Odatle počinje pakao? E, nagore počinje pakao, da bome. Hvala ti puno što si danas bio gost. Nema na čemu. Vidimo se u Bajnoj Bašti. Mislim, dakle, u tim krajevima. Važi, čao. Sledi predizborni blok. Predstavnici Evropskog parlamenta razgovarali su jutro sa premijerkom Srbije Anom Brnabić o uslovima za poštene i slobodne parlamentarne izbore zakazane za 21. jun. Detaljnije informacije o tim razgovorima nisu poznate. Predstavnik Ujedinjene demokratske Srbije Bojan Đurić izjavio je da želi da vodi zemlju ka Evropskoj uniji. Većina ljudi u ovoj zemlji su pristojni, dobri, fini, vredni i pošteni ljudi. Oni apsolutno zaslužuju da žive onako kako žive isti takvi ljudi u zemljama Evropske unije. Način na koji smo se ponašali u ovoj krizi pokazuje da smo u mnogim stvarima i bolji od zemalja Evropske unije. Te potencijale u ljudima Ujedinjena demokratska Srbija želi da iskoristi. Koalicija za Kraljevinu Srbiju zalaže se za zabranu prodaje poljoprivrednog zemljišta strancima. Naši preci su se borili vekovima za ovu zemlju. Ona je svetinja i nije za prodaju stranim kompanijama. Predsednik Srpskog patriotskog saveza Aleksandar Šapić rekao je da će uvek poštovati sve narode, države i vere, ali da se neće stideti da kaže da mu je prioritet interes srpskog društva i srpskog naroda. Svako ko se srami i stidi da kaže da mu je interes svog naroda na prvom mestu, ne zaslužuje da sutra dobije poverenje tog istog naroda da u njegovo ime donosi najvažnije odluke. Iz Pokreta Metla poručuju da je vladajuća koalicija stranačko zapošljavanje i korupciju dovela do savršenstva. Stranačka knjižica vas štiti za šverc oružja, da nekažnjeno prođete u saobraćajnim nezgodama, da gradite bez dozvole i sve ostalo što se dešava u našoj zemlji. Pokret Metla će zaustaviti jednom za svagda i korupciju i stranačko zapošljavanje. Napravit ćemo uređenu državu u kojoj će naša deca želeti da žive. Koalicija Zdrava Srbija, Bolja Srbija ističe da će u Vojvodini konačno postojati mogućnost izbora. Vojvodina do sada nije imala kandidaturu iz prostog razloga što su predavali Čankovi, Manjinci i Hrvati i ostali. Prvi put Srbi iz Vojvodine, koji čine 90% stanovništva, legitimno konkurišu za Skupštinu i vladu Srbije. Ja pozdravljam ovu listu i ovde sam da bi Vojvodina imala za koga da glasa. Završena je prva nedelja monitoringa najgledanijih informativnih emisija. Prema tom izveštaju, izbori još uvek nisu dominantni kao tema, a predsednik Srbije Aleksandar Vučić i vlada predstavljeni su u uglavnom pozitivnom i neutralnom tonu. Monitoring je sproveden između 15. i 20. maja, a posmatrane su informativne popodnevne emisije televizija N1, RTS, B92, Prva, Pink i Happy. Nemanja Vidić, Televizija Nova. Muslimanski vernici u nedelju dočekuju Ramazanski Bajram, jedan od dva najveća islamska praznika. Ovaj Bajram se slavi tri dana, a ove godine se dočekuje u strahu od širenja koronavirusa. Proverili smo kako će se Bajram proslaviti u Novom Pazaru.
Epidemiološka situacija u Novom Pazaru trenutno je stabilna, ali bi predstojeći bajramski praznici mogli da je pogoršaju, smatraju lekari u ovom gradu. Proslava jednog od dva najveća muslimanska praznika podrazumeva obilaske porodica, prijatelja i komšija, što predstavlja opasnost od širenja koronavirusa. Novopazarci su svesni toga, ali ne odustaju od tradicije i običaja. Pošto sam ja stariji, moram da koristim 78 godina, to zakon tako druga. Tako mi Boga ne znam ovo vreme, vidite kako je. Niti čovjek zna da treba posjeti, ne treba, vidiš kako je. Ono se opet do prilike ta po te gradova po Srbiji povrnula ta bolest, šta znam Boga. Bi volio posjetiti, imam i prijatelja i rodbine i sve, ali sve još je neizvesno. Pa u sve preventivne mere, uz masku, uz rukavice, ali naravno to je naša tradicija da se obilazimo tokom Bajrama i naravno da ćemo to činiti. Pa planiramo, ako ne bude neka situacija, da ne možemo da se posećamo. Pa planiramo ako ne bude zabrane. Ako bude zabrane, nećemo se posećivati. U Novom Pazaru je od koronavirusa obolelo 101 lice, a troje njih je umrlo. Građani su se potpuno opustili, pa je danas retko da se vidi neko sa maskom i rukavicama. Direktor Zavoda za javno zdravlje primarius dr. Šefadil Spahić smatra da su predstojeći praznični dani ključni za konačnu borbu protiv epidemije koronavirusa u Novom Pazaru. Dolaze sad i bajramski dani gde će ti kontakti biti češći. Preporučio bih svim građanima grada Novog Pazara da što manje održavaju te kontakte. Mi smo kao narod poznati gde se puno ljubimo, gde se puno rukujemo. Možemo ovaj bajram da provedemo i bez tog. Možemo nazvati sebi selam. Ramazanski bajram proslavlja se 3 dana, tokom kojih jedna osoba poseti više od 50 prijatelja. Katarina Radović, Televizija Nova, Novi Pazar. A vi ostanite sa nama, razgovarat ćemo o dekriminalizaciji seksualnih radnica u Srbiji, a pitaćemo i zašto trenutno ne može da se napravi dugoročna vremenska prognoza još to što o klimi i čućete sve ukoliko budete ostali sa nama. Dakle, da li je to posljedica korone i to ćemo pitati. Ostanite, brzo se vraćamo.